nije na nama Albancima, nije na bošnjačkim predstavnicima da kažemo ma kakvi opasnost od Rusije, nije nikakva. Jeste i mi moramo da budemo pažljivi u vezi sa tim i mi moramo stalno da ukazujemo Zapadu da Srbija, postajući poligon Rusije na ovim prostorima, preko Balkana, preko ovih prostora, radi na destabilizaciji Evrope. Nije Balkan slepo crevo ili neki onako kraj Evrope. Stabilnost na Balkanu direktno je povezana sa stabilnošću Evrope.